Poštovani prijatelji, dame i gospodo, gledalci YouTube kanala Kulturnog centra Novog Sada, dobar dan. Hvala vam što pratite aprilsko izdanje ove tribine, čiji je naslov Brzezinski o Jugoslaviji. Ova tribina se na neki način nadovezuje na ono o čemu smo govorili prošlog meseca, dakle 24. marta, kada smo se podsjetili agresije NATO na Jugoslaviju, i u jednom trenutku te tribine pomenuli smo između ostalog i istupanje Zbignjeva Brzezinskog o Jugoslaviji sad već daleke 1978. godine, koje, rekao bih, baca novo svetlo na proces razbijanja Jugoslavije i posebno američki odnos prema bivšoj SFRJ. Odmah da kažem da je reč o izlaganju koje je Brzezinski upriličio za jednu grupu američkih sociologa, dakle reč je o jednom zatvorenom skupu, uoči 9. svetskog kongresa sociologa koji je avgusta 1978. održan u Uppsali, a višestruko je važan istorijski dokument, ovaj istup Zbignjeva Brzezinskog. Iz ove perspektive on urušava, rekao bih, dva brižljivo građena mita o američkoj politici prema Jugoslaviji i našem odnosu prema epohalnim procesima nastalim 90. godina 20. veka. Najpre, ovo izlaganje, a čućete sami njegove karakteristike i obeležja, urušava mit o nekakvoj američkoj podršci celovitoj SFRJ-a. Taj mit je dosta brižljivo građen, čak i u nekim srpskim istoriografskim krugovima. Vi znate za tu hipotezu da je navodno Amerika 1992. i 1993. posle početka rata u Bosni promenila odnos prema Jugoslaviji. Ovaj dokument urušava tu tezu, taj jedan medijski mit. I drugi mit koji ovaj dokument urušava je onaj o navodnom srpskom nerazumevanju političkih posledica pada Berlinskog zida. Vidjet ćete da je reč zapravo o jednom dugo i temeljno planiranom konceptu razbijanja Jugoslavije i da je ovo, ja bih rekao, još jedan dokument koji oslobađa od bilo kakve političke odgovornosti srpsku političku intelektualnu elitu, posebno iz perioda kraja 80-ih i početka 90-ih godina. Hteo bih da kažem nešto o ličnosti Brzezinskog, iako pretpostavljam da je on toliko poznat da ne treba previše trošiti reči na pojašnjenje njegove uloge u američkoj spoljnoj politici, posebno od 60. godina 20. veka. Jedan ruski časopis je posle njegove smrti 2017. s pravom ustvrdio kako je on uz Henrya Kissingera najznačajnija ličnost američke spoljne politike posle Drugog svetskog rata. I ja bih tu tezu podržao. Kratko, Brzezinski je, osim što je bio Carterov savjetnik za nacionalnu bezbednost i ovaj govor izgovorio 1978. a 1977. je postavljen na tu visoku dužnost, bio i vrlo citiran pisac. On je napisao dve izuzetno važne i popularne knjige, još 70. delo koje se zove Između dvaju epoha i 96. njegov čuveni geopolitički ogled Velika šahovska tabla, koji je izazvao planetarni odjek i ogromne reakcije u svetu, jer je on tu zapravo nagovestio osnovne pretpostavke premise američke spoljne politike u posthladnoratovskom periodu, koje su pre svega iz te perspektive oslonjene na jednu politiku radikalne rusofobije koju je on zastupao. U toj knjizi on govori između ostalog da se na primjeru Ukrajine rešava pitanje da li će Rusija ponovo biti imperija ili ne. Brzezinski je se veoma zanimao pitanjima komunizma u periodu hladnog rata i on od 60. godina u skladu sa tim njegovim osnovnim interesovanjem čak i boravi u Jugoslaviji 62. godine, zanima se za temu samoupravljanja. 1962. je konkretno boravio u Beogradu i u skladu sa svojim istraživanjem teme komunizma i hladnoratovske podeljenosti sveta, on se povremeno sastaje sa ključnim ličnostima, pre svega hrvatske političke emigracije i određenim disidentskim krugovima iz našeg ambijenta i podneblja. O tome je dosta pisao poznati hrvatski novinar Darko Hudelis, dakle o tim vezama Brzezinskog i čelnika hrvatske emigracije Bogdana Radice i Mate Meštrovića, sina vajara Ivana Meštrovića, koji je 1957. doktorirao u Americi i za kojeg se može reći da imao dobre lične kontakte sa samim Brzezinskim preko profesora Filipa Mozlija, koji je bio mentor njegove doktorske disertacije, koji je bio blizak saradnik Brzezinskog i takođe vodio jedan ruski institut na Univerzitetu Kolumbije u Sjedinjenim Američkim Državama. Zanimljiv je susret Brzezinskog sa Milovanom Đilasom 1968. godine. U Meštrovićevom stanu u Njujorku taj susret je sam Mate Meštrović priredio i Đilas tada već imao oreol jugoslovenskog i Titovog disidenta i on u tom razgovoru sa Brzezinskim posebno upozorava na opasnost koja Jugoslaviji preti od nekakve navodne sovjetske, odnosno ruske vojne intervencije i smatra da je Titovom režimu neophodna pomoć američke administracije u svakom pogledu. Dobro obavešteni krugovi tvrde da je Đilas, bez obzira na njegov lični odnos sa Josipom Brozom Titom i određeni zatvorski i disidentski staž, zapravo taj iskaz dogovorio sa Titom, ne znajući pri tom da su Sjedinjene Američke Države bile veoma dobro informisane o stanju SFRJ. Naravno, Brzezinski je tu hipotezu Đilasa o sovjetskoj opasnosti koja preti Jugoslaviji 1968. potpuno odbacio i to na osnovu jednog odlično pripremljenog izveštaja koji je godinu dana ranije jedan ugledni teoretičar američki John Campbell izložio članovima znamenitog Saveta za spoljne poslove Amerike, detaljan izveštaj o Jugoslaviji iz kojeg se zapravo vidi da Amerika ima informatore o procesima u jugoslovenskom društvu na najvišim državnim položajima i funkcijama. Campbell je u tom izveštaju, koji inače neobično verno oslikavao stanje u Jugoslaviji, doveo u pitanje sve ideološke osnove jugoslovenskog režima i Titove unutrašnje i spoljne politike. On u tom izveštaju govori da Jugoslovena nema, da su snažne nacionalne tenzije u vrhu komunističke partije. Govori o povišenom tonu jugoslovenske diplomatije u svetskim forumima koje ne prati stvarna ekonomska i politička moć i uloga države. Dakle, govori na jedan vrlo argumentovan način o hipokrizi Brozovog režima na unutrašnjem i spoljno-političkom planu, ali bez obzira na sve to, on predlaže da Amerika nastavi da prema Jugoslaviji vodi jednu politiku koja će imati u vidu jedan širi geopolitički kontekst, prvenstveno odnos Amerike prema ostatku komunističkog sveta, tako da on u tom razgovoru smatra da Jugoslavija treba i dalje da bude primer i uzor istoku, kraj citata. I to je onako osnovna poruka Johna Campbella, koju je imao u vidu Zbigniew Brzezinski kada je razgovarao te 1968. godine sa Milovanom Đilasom. Šta se dešava 70. godina? 70. godina, one su vrlo zanimljive za analizu, dešava se jedan radikalan zaokret američkoj spoljnoj politici generalno i odnosu prema komunističkom svetu. Dakle, od početka 70. godina Amerika odustaje od jedne strategije koju je predlagao čuveni diplomata George Kennan u onom svom dugom telegramu posle Drugog svetskog rata, Dakle, Amerika odustaje od strategije obuzdavanja, Kennanovske strategije obuzdavanja Sovjetskog saveza i postepeno u drugoj polovini 70-ih priprema koncept prikrivenih akcija, stičući nove saveznike poput komunističke Kine, sa kojom potpisuje niz strateških dogovora, i rimokatoličke crkve koja se postepeno uključuje u svetsku politiku. Dakle, stvara se jedna nova strateška osovina Vašington-Vatikan koja će se pokazati fatalnom po budućnosti Jugoslavije krajem 80-ih i početkom 90-ih godina. Amerikanci u vezi sa tim menjaju i odnos prema Titovoj Jugoslaviji. Dakle, ako 68. u razgovoru sa Đilasom Brzezinski odbacuje tu hipotezu o sovjetskoj vojnoj intervenciji, već 10 godina kasnije u jednom izveštaju iz 77. godine jedan drugi američki političar, potpredsednik Walter Mondale, citira jedan izveštaj Trilaterale u kojem se između ostalog govori o neizvesnoj budućnosti Jugoslavije, o porastu nacionalizmu u zemlji, o krizi koja će se dogoditi zbog sasvim izvesne Titove smrti. Dakle, oni već tada pišu o krizi oko Titovog nasleđa. I ono što je najznačajniji deo tog takođe tajnog izveštaja sa kojim je Brzezinski bio upoznat jeste da je Jugoslavija opisana kao bezbednostno najeksplozivnija tačka u Evropi. Misli se na potencijal budućeg konflikta. Tako da je, po mom mišljenju, Brzezinski sve ove stvari morao da ima u vidu kada je govorio grupi američkih sociologa uoči Svetskog kongresa sociologa u švedskom gradu Uppsali 78. godine. 78. godina, inače, ja ne znam da li postoji neka ezoterijska pozadina, ali jedna veoma važna godina sa jednog svetsko-istorijskog stanovišta. Podsjetio bih, te 78. godine je ubijen na brutalan način italijanski premijer Aldo Moro. On je ubijen 9. maja 1978. godine posle 55 dana zatočeništva. To je bio događaj neverovatno važan za evropsku političku istoriju, zbog upravo strateške pozicije Italije i koncepcija Alda Mora, koju on zastupao. Zatim, te 78. godine je na misteriozan način stradao Jovan Pavle I, rimski papa, koji je posle svega 33 dana, po svemu sudeći, otrovan u kuloarima, zidinama rimokatoličke crkve, što je stvorilo pretpostavke za dolazak na mesto Pontifex Maximusa rimske crkve pape Jovana Pavla II, Karola Vojtile, Poljaka koji je bio zemljak Zbignjeva Brzezinskog. I konačno, jeli, imamo to izlaganje, ta istup Brzezinskog uoči tog skupa u Upsali, čih ću, kako bih rekao, 10 zapovesti parafrazirati, jer kad bih sve to dosledno citirao, onda bismo sigurno preterali sa trajanjem ove tribine, ali svakako ću taksativno nabrojati tih njegovih osnovnih 10 zapovesti o Jugoslaviji koje su prerasle, ja bih rekao, u direktivu, svojevrsnu direktivu o Jugoslaviji koju je sastavila svakako američka obaveštajna zajednica. Na početku izlaganja grupi sociologa iz Amerike Brzezinski se osvrnuo na ličnost Josipa Broza Tita, postavljajući jedno retoričko pitanje šta će biti s Jugoslavijom posle Titove smrti. Zanimljiva je ocena Titove ličnosti od strane Carterovog savjetnika za nacionalnu bezbednost. Dakle, on ne govori, da se razumemo, u svoje lično ime, nego u ime čitavog jednog establishmenta. On vrlo pozitivno ocenjuje Titovu ulogu u svetskoj istoriji, posebno njegov raskid sa Sovjetskim savezom 1948. godine, Naravno, svestan je hipokrizije režima na unutrašnjem i spoljno-političkom planu, ali njegovu ličnost analizira iz jednog strogo pragmatičnog političkog ugla i smatra da je Titova uloga u svetskoj politici, njegova harizma u svetskoj politici sa stanovišta SAD-a bila vrlo pozitivna. Ono, međutim, što on predviđa u tom govoru, to je posle njegove smrti borba, naravno, za Titovo nasleđe i krah sistema kolektivnog rukovodstva koji je Tito predvideo Ustavom iz 1974. godine, što se zaista i desilo. Brzezinski je procenjivao da će se vremenom, dakle, 80. godina, dakle, posle Titove smrti se to i desilo, dakle, pojaviti jedna ličnost koja će imati veliku harizmu na jugoslovenskom prostoru. Naravno, on nije iz te perspektive mogao da predvidi da će to biti predsednik Srbije Slobodan Milošević. On je predviđao da će to biti neko od političara srednje generacije, recimo tipovao je potpuno pogrešno na Staneta Dolanca, ali eto, predvideo, kao što rekao, krizu kolektivnog sistema rukovođenja, zaoštravanje nacionalnih tenzija u Jugoslaviji i pojavu jedne harizmatične ličnosti, to se zaista i dogodilo. Sve ono, međutim, što je izgovorio uoči Kongresa sociologa u Upsali zavređuje posebnu pažnju i prosto jednu institutsku analizu. A vi koji gledate ovu tribinu sami procenite koliko su preporuke Brzezinskog u Jugoslaviji aktuelne i danas. Lično smatram da je 90% ovih preporuka i danas aktuelno i da se danas na ovaj ili onaj način primenjuje u našoj Srbiji. Pa evo kako ova direktiva, naravno u skraćenoj verziji, glasi. Nabrajam tezu po tezu. U prvoj tezi Brzezinski smatra da je potrebno neprekidno jugoslovenske komuniste zastrašivati, citiram, ukazivanjem na staljinističke tendencije u sovjetskoj politici. Iz ugla 1978. godine ovakva jedna preporuka deluje potpuno besmisleno, ako se ima u vidu činjenica da se od dolaska Nikite Hruščova na vlast u samom Sovjetskom savezu dogodio taj kult destaljinizacije, dakle urušen je Staljinov kult ličnosti i započinje jedan proces destaljinizacije. Možda je u nekim ličnostima tadašnje sovjetske političke nomenklature, zapravo suštinski sovjetske političke gerontokratije, Brzezinski prepoznavao nekakve staljinističke tendencije, ali on je, ja bih rekao, svestan čim govori o zastrašivanju, da se tu radi o prenaglašavanju nekakvih tendencija u sovjetskoj politici, kojih je možda bilo, ali u svakom slučaju, kao što vam je poznato, one nisu određivale glavni tok sovjetske politike. Negde od sredine 60-ih u sovjetskoj spoljnoj politici prepoznatljivi su neki drugačiji tonovi koji će kulminirati početkom 80-ih pojavom Gorbačova i njegove glasno reklamirane perestrojke na samom zapadu. Druga direktiva odnosi se na davanje publiciteta raznim opozicionim grupama. To je jedna ovako vrlo zanimljiva teza koja otvara veliki broj pitanja, od kojih su, naravno, osim onih strogo političkih, čini mi se, kad je reč o ovoj direktivi, vrlo važna i ona pitanja etičkog karaktera. Dakle, to pitanje je aktualno i danas. Koliko je zaista jedna imperija, kao što su Sjedinjene Američke Države, bila svih ovih decenija zainteresovana za razvoj demokratije na našim prostorima? Dakle, Amerikanci su znali da govore o hipokriziji Brozovog režima s pravom, ali nisu uviđali sopstvenu hipokriziju. Sopstvenu hipokriziju, jer su, recimo, u toj direktivi Brzezinski kaže slušalcima treba podržavati sve opozicione grupacije, ali najbolje bi bilo da podržimo ne radikalne nacionaliste, nego recimo opozicionu grupu intelektualaca okupljenih oko marksističkog, neomarksističkog časopisa Praxis. Dakle, eto koliko je zapravo u suštini Amerikancima bilo važno da se bore protiv komunizma, samo u onoj meri da im se on ne otme kontroli, inače iz svega ovoga se ne vidi neka posebno velika zainteresovanost za razvoj demokratije u istočnoj Evropi, što će posthladnoratovska epoha baš na našim prostorima i vreme do danas nesumnjivo potvrditi. Treća direktiva je zaista jedan primer jednog cinizma u američkoj politici u odnosu na Jugoslaviju, gde Brzezinski kaže istovremeno podržavati antisovjetske, u zagradi antiruske elemente u saveznim institucijama i nacionalno separatističke pokrete u Jugoslaviji koji su, citiram, prirodni neprijatelji ideologije komunizma. Dakle, iz ove direktive jasne su dve stvari. Prvo, da, što nije za osudu, ali jeste cinizam, Americi očigledno nije stalo do celovitosti Jugoslavije, jer zašto bi onda podržavali nacionalno separatističke pokrete u Jugoslaviji? Mi godinu dana posle Titove smrti imamo 81. demonstracije albanskih šovinista na Kosovu i Metohiji, koje je organizovala američka obaveštajna služba. Dakle, ta podrška proizilazi iz ove direktive Zbignjeva Brzezinskog, da ne govorimo o ranijoj američkoj podršci, recimo Maspoku u Hrvatskoj 1971. godine, kada je prilikom posete Zagrebu predsednik Nixon uskliknuo živela Hrvatska, što je bila jasna podrška separatistima svih boja tamo. Četvrta direktiva se praktično odnosi na ovu treću. Dakle, podrška nacionalno-separatističkim pokretima u Jugoslaviji američka proizilazi iz jedne šire analize odnosa snaga unutar komunističkog pokreta koja je rađena za period 68-78, gde Amerikanci dolaze do zaključka da je ideologija nacionalizma jača od ideologije komunizma. I kao primer za tu svoju tvrdnju Brzezinski navodi recimo ratove koji su u tom periodu vođeni između Sovjetskog saveza i Kine, Vijetnama i Kambodže, nacionalističke tenzije u SFRJ, u Čehoslovačkoj, u Sovjetskom savezu, recimo i tada su postojale tendencije između Rusa i Ukrajinaca i tako dalje i tako dalje. Sledeća direktiva je više nego aktualna i danas. Dakle, Amerika po Brzezinskom u Jugoslaviji treba i dalje da teži takozvanoj kulturno-ideološkoj infiltraciji, to jest promociji zapadnih filmova, zapadnih pisaca, zapadne literature, zapadnog sistema vrednosti. Jugoslavija je za realizaciju ovakve jedne strategije bila više nego pogodna država. Vi ste još 70-ih godina imali na našim bioskopskim repertoarima ogroman broj američkih filmova, zatim promociju američkih pisaca, literature i tako dalje. Prema tome, zbog svoje, da kažem tako, ideološke otvorenosti, kako je u Jugoslaviji baš krajem 60-ih pisao Brzezinski, Jugoslavija je bila izuzetno pogodan prostor za infiltraciju ove vrste. Dakle, kulturno-ideološku, koja naravno traje do danas. Ništa se u tom pogledu nije izmenilo, možda su samo mehanizmi te kulturno-ideološke infiltracije nešto drugačiji, prilagođeni ovim društvenim mrežama i raznoraznim platformama na internetu, ali u suštini ništa se u vezi sa ovim težnjama i pitanjem nije promenilo. O tome sam pisao u jednoj svojoj skromnoj studiji koja je napisana 2010. pod naslovom Rat za duše ljudi. Dakle, ta kulturno-ideološka infiltracija je jedan vrlo, vrlo širok pojam koji podrazumeva u ovoj poshladnoratovskoj eri jednu duhovnu infiltraciju kroz promociju i verskih sekti i drugačijih netradicionalnih verskih učenja i jednog netradicionalnog sistema vrednosti koji Amerika promoviše na postkomunističkom prostoru. Sledeća direktiva je vrlo simpatična. Podsticati potrošački mentalitet u Jugoslaviji. Zašto je podsticanje potrošačkog mentaliteta važno za Amerikance iz te perspektive 78. Brzezinski u nastavku objašnjava, kada se potrošački mentalitet jednom pojavi, on probija sve teorije komunističkog egalitarizma, jednakosti. Dakle, Amerikancima zapravo smeta to naše zajedništvo, makar bilo i komunističko. Ovde možete samo da umesto teorije o komunističkom egalitarizmu, jer ova hipoteza i dalje aktualna, dakle, umesto reči komunizam stavite samo reč pravoslavlje, a umesto pojma egalitarizam stavite pojam sabornosti zajednice i vidjet ćete da zašto je Srpska pravoslavna crkva danas meta istih onih centara moći koji su 78. razmišljali o razbijanju SFRJ-a. Da, vesela je i sledeća direktiva, podsticati zaduživanje Socijalističke federativne republike Jugoslavije kod Međunarodnog monetarnog fonda i Svetske banke i evropskih finansijskih institucija, čak i u okolnostima, kako Brzezinski jasno i glasno tada govori svojim slušalcima, čak i u okolnostima ukoliko su ti krediti nepovoljni za svetske i evropske finansijske institucije. Zašto je to zaduživanje važno? Pa zbog toga što ono postaje vremenom sredstvo razumljivo političkog i ekonomskog pritiska na SFRJ. I vi zaista imate jednu situaciju posle Brozove smrti 80-ih godina kada je Milka Planinc, tadašnji predsednik Saveznog izvršnog veće Jugoslavije, razmišljala o tome da Jugoslavija proglasi bankrot. Dakle, nemogućnost vraćanja spoljnih dugova, što se nije dogodilo, najverovatnije pod uticajem Sjedinjenih Američkih Država, koje su omogućile dodatno zaduživanje Jugoslavije i na taj način stvorile nekakav privid dobroga života koji su kasnije debelo naplatili krajem 80-ih i početkom 90-ih. Hteo bih samo da kažem, nije nikakva tajna da Srbija i danas, do dana današnjeg, vraća dugove iz Titovog perioda, što je onako jedna tabu tema u našoj intelektualnoj zajednici. I naravno, i u redu je, Kosovo i Metohija kao deo naše teritorije su naravno i određenim finansijskim obavezama prema centrima moći u inostranstvu, finansijskim, i Srbija vraća i razumljivo i dugove Kosova i Metohije. Ali vidite opet hipokriziju Zapada. Proglasili su nezavisnost Kosova, odnosno podržali, i traže od nas da to uradimo, ali im ne pada na pamet da dugove Kosova vraćaju, nego smatraju da to treba da radi Republika Srbija. Baš kao što su nedavno našoj braći u Crnoj Gori lupili jedan šamar kada su rekli ne, nije naša praksa da ono što ste se zaduživali kod Kine vam vraćamo. Vi ste se zadužili i vi te dugove treba da vratite. Dakle, sa Zapadom možete lepo da razgovarate, da razmenjujete ideje, naravno filmove, serije, o svemu tome govori Brzezinski, ali samo im nemojte tražiti pare. Odnosno, dobit ćete novac, ali uz odgovarajuću kamatu kojom ćete zadužiti i naše praunuke. Toliko o tome. Da, Jugosloveni u inostranstvu kao nesvesni propagatori zapadnog sistema vrednosti. Sad, ja mislim da je ovo jedna direktiva koja je u ono vreme možda držala vodu. Međutim, danas se sve više, kao što vam je poznato, naših ljudi vraća sa tog Zapada, potpuno su razočarani Zapadom, zato što je u doba ove korone Zapad proživljava jednu duboku egzistencijalnu krizu. Dakle, nije to samo duhovna kriza, to je i egzistencijalna kriza. I uopšte me ne bi iznenadilo da se u godinama pred nama dogodi jedan stampedo povratka naših ljudi sa zapada u našu zemlju. Dakle, to da danas neko propagira ideju zapada u okolnostima kada postoji jedna kriza političkog i kulturnog zapada, zapada kao kulturnog pojma, to više nije aktuelno, ali je u ono vreme bilo aktuelno. Zašto? Zbog toga što su naši ljudi bili nesvesni medijum i prenosioci nekakvih priča o tome da tamo postoji višepartijski sistem, sloboda govora, sloboda političkog izjašnjavanja i tako dalje. Možda je sve to postojalo do momenta dok nije pao Berlinski zid, a onda smo videli svu tu bedu zapadne demokratije koja je kulminirala na poslednjim pokradenim američkim izborima. Ta krađa se videla iz aviona, nažalost. Da, sa strogo geopolitičkog stanovišta zanimljiva je direktiva o razbijanju pokreta nesvrstanosti. Ovo je posebno interesantno zato što postoji jedna ozbiljna teorija da je pokret nesvrstanosti formiran upravo kako afričke, azijske i latinoameričke zemlje ne bi došle pod kontrolu Sovjetskog saveza, pa je onda engleska spoljna politika osmislila preko Jugoslavije, Egipta i Indije kao osnivača tog pokreta da se uspostavi nekakav treći pol na međunarodnoj političkoj sceni koji bi uslovno rečeno zauzimao jednu poziciju ekvidistance podjednake udaljenosti u odnosu na zapadni blok i istočni blok. Međutim, očigledno je da taj pokret nesvrstanosti smeta Amerikancima krajem 1978. godine. Ovo je jedno pitanje koje je onako vrlo složeno, zadire u globalne političke odnose iz toga perioda, ali evo još jedne recimo zanimljive fraze koju Brzezinski tada koristi, dakle, razbiti pokret nesvrstanosti uz pomoć latinoameričkih država saveznika, Amerike tadašnjih. Da, i poslednja direktiva je takođe više nego aktuelna, dakle, Brzezinski smatra da na unutrašnjem planu Amerika treba da osvoji duše ljudi svojim nekakvim kulturološko-ideološkim narativom koji nameće preko popularne kulture, medija, filmova, radija, televizije, rock muzike, podrške opozicionim disidentskim krugovima. Dakle, sve je to dobra priča za Amerikance, ali u osnovi nedovoljna za nekakve radikalne korenite promene u Jugoslaviji ukoliko se ne osvoje ljudske duše onih društvenih slojeva u Jugoslaviji koje Brzezinski u ovoj poslednjoj direktivi opisuje kao imućnije društvene slojeve. Dakle, to su oni delovi društva, dakle, to su privilegovani društveni slojevi. Pogledajte kako je ta direktiva i danas aktuelna. Dakle, privilegovani društveni slojevi koji teže neograničenim umetničkim i medijskim slobodama, pod znacima navoda. Pogledajte, kao što rekoh, i razmislite o tome koliko je ova direktiva aktuelna u ovom istorijskom trenutku. Danas se ta vrsta uticaja ostvaruje preko takozvanih nevladinih organizacija, raznih medija, medijskih platformi, stvaranja jednog osjećaja da će te privilegovane društvene grupe u slučaju nekih političkih preokreta u Srbiji biti ugrožene itd. itd. Obično pripadnike te takozvane lažne liberalne inteligencije kod nas nazivamo drugom Srbijom. Dakle, to je jedan pojam koji je korišćen i u Rusiji, gde takođe postoje takozvani liberalni prozapadni intelektualci koji su formirali jedan intelektualno-politički kružok koji su nazvali drugom Rusijom. Ali eto, procenite sami koliko iz ove perspektive takva jedna direktiva deluje ozbiljno i koliko je ona relevantna u ovom istorijskom trenutku. Posle završetka Hladnog rata Jugoslavija je, kao što svi znamo, postala nepotrebna zemlja. Amerika je podržala u osnovi proces razbijanja Jugoslavije, tako što je najpre gurnula Vatikan i Nemačku da priznaju nezavisne Slovenije i Hrvatske. Dakle, srušen je jedan poredak koji je formiran posle Drugog svetskog rata i Jugoslavija kao jedna versajska tvorevina pokazala se kao jedna zemlja koja nije bila potrebna. Ja sam i na prethodnim tribinama govorio o tim američkim zaokretima, zašto Jugoslavija iz perspektive Amerike i njenog viđenja geopolitičke mape Evrope postala nepotrebna zemlja. Čak ne bih govorio o Jugoslaviji koliko bih govorio o jednom neprijateljskom odnosu dobrog dela američke političke i medijske elite prema nama Srbima. Moram da kažem da je bilo tribina u Kulturnom centru gde su mnogi pre mene govorili o karakteru i prirodi srpsko-američkih odnosa. Srbija i Amerika imaju, to je vrlo interesantno, dug istorijat međusobnih diplomatskih odnosa, koji su uspostavljeni još daleke 1881. godine. I taj sporazum o međusobnom priznanju, taj diplomatski akt je preživeo sve moguće istorijske situacije i imene i predstavljao je osnovu za diplomatske odnose Jugoslavije i Sjedinjenih Američkih Država i posle 1918. pa čak i posle Drugog svetskog rata. Zanimljivo je da je 100 godina posle, 1981. godine, 100-godišnjica tog sporazuma proslavljena na jedan prilično pompezan način istovremeno i u Beogradu i u Vašingtonu. Poznato je sa kolikim oduševljenjem je 1918. godine predsednik Woodrow Wilson podržao formiranje Kraljevstva Srba, Hrvata i Slovenaca. Međutim, 1991. godine Amerika je taj dokument iz 1881. godine pocepala i smatrala običnim parčetom papira, smatrajući da nema nikakvih obaveza prema nama Srbima. I ta politika prema nama, nažalost, još uvek traje bez nekakve najave promene kursa te politike, radikalnog promena kursa te politike. Na kraju jedna pikanterija, možda je zanimljiva, možda i ne, ali ipak treba reći. Govor Zbignjeva Brzezinskog nije nepoznat jugoslovenskoj javnosti. Ja danas nisam otkrio neki spektakularan dokument. O njemu sam više govorio kao o jednom aktu, jednom trenutku istorijskom koji je pocenjen u savremenim analizama i razmatranjima jugoslovenske krize. Iako je ovaj dokument objavljen i 1987. i 1988. godine u našoj štampi, pre svega u Splitskoj omladinskoj iskri. Dakle, ovaj govor Brzezinskog je tamo integralno, govor o Jugoslaviji, o razbijanju Jugoslavije, integralno objavljen, ali nekako se niko na njega nije posebno osvrtao, što zapravo govori da je realizacija ovog projekta bila poznata vrhu Jugoslovenske države, lično predsedniku Titu i vrhu Jugoslovenske narodne armije koji ništa nije uradio da se ovakva jedna infiltracija Amerike u naš unutrašnji politički i društveni život spreči. Makar na način da se Jugoslavija raspadne, ako je već to bilo neophodno, dogovorom komunističkih političkih elita i da se jedan rat koji se mogao izbegne zaista i izbegne za jednim konferencijskim i pregovaračkim stolom. Međutim, očigledno je da je taj rat bio potreban iz nekih strateških razloga i o tome smo takođe mnogo govorili na nekim našim ranijim tribinama. Kada su Brzezinskog 1991. godine pitali da prokomentariše to svoje izlaganje iz 1978. godine, on je to odbio da uradi. Pod jednim providnim izgovorom da se osvrće na nešto što je izgovorio 1978. kako ne bi ugrozio demokratski rasplet jugoslovenske krize koji je bio demokratski po znacima navoda i mi vrlo dobro znamo kako je taj rasplet izgledao posebno 1999. godine. Ali o tome naravno nekom drugom prilikom. Hvala vam što ste gledali ovu tribinu i hvala vam što nas pratite. Doviđenja i svako dobro.